Vinska kultura je u zemljama sa dugom vinskom tradicijom na zavidnom nivou. Ljudi su dosta dobro informisani o tome šta konzumiraju, također su upoznati sa pravilima ispijanja vina. Nažalost, u Srbiji još uvek ljudi nisu dovoljno informisani, ali mi se trudimo da sve to promenimo, zahvaljujući Vinskom času i Stevanu Rajti, koji je jedan od naših najboljih sommelijera sa ovih prostora. Poslušajte šta on ima da kaže o vinskoj kulturi i našeg regiona. Želim da vas u ovoj novoj godini pozdravim ponovo. Nadam se da ste svi imali sretne i lepe božićne i novogodišnje praznike, da smo svi zajedno uživali u tom lepom i najvažnijem danu u novoj godini. Prva stvar kod vina jeste kad ga pogledamo, kad ga sipnemo u čaši, odmah vidimo njegovu boju. Boja toliko zna da bude interesantna i boja toliko toga može lepog da nam kaže i boja toliko toga zna da obasja u toj čaši. Naravno, vinske boje su jako različite, pogotovo kod belih vina, kod roze vina, kod crvenih vina, kod nekih pojačanih vina. Sve to je jedan spektar lepih boja i ja bih nazvao duginim bojama koja svaka i ta nijansa nam daje neko značenje, a to značenje odakle vino dolazi, a i koja je sorta grožđa, kako je vino napravljeno, kako je vino negovano i kako je vino sazrevalo. Kod belih vina boja se kreće o strašno svetle boje, a kako vino sazreva i kako vino stari, dobijamo tamniju boju. Kod roze vina taj segment nije toliko bitan zato što imamo veliku paletu boja, od razno svetlih boja do isto tamnih boja, zavisnosti koja je sorta grožđa. Kod njih nema nekog velikog odležavanja i nekog specifičnog pravljenja. Sve zavisnosti koliko će da bude kožica i pokožica u dodir sa samim vinom i ono će odrediti tu boju. Kod crvenih vina tu imamo malo drugačiju situaciju. Ona je jako bitna i jako je važna zato što ta boja zna na početku da bude jako tamna, zna da bude garnet boje, zna da bude purpurna, a kako vino sazreva, kako vino zri, kako prolazi vreme, ta se boja sve više posvetljava, tako da možemo čak da dođemo i do svetlih boja, narandžastih boja, pa i čak i do braunkastih boja. A kod pojačanih vina i kod vina sa nekim drugim namjenama, kod njih baš boja puno ne mora da utiče, ali može da ima nekog utjecaja posebno, a ako su vina dugo odležavala i ako su vina dugo bila u podrumu, onda vremenom, svojom prirodnom oksidacijom i svojim prirodnim putem zna da promeni svoju boju.